Ja sam rekao da je Uroš frajer, top frajer, i da ima samo sekund i da ima mušku energiju. Ja to pričam od prvog dana, ali to znači da bih ja bila sa nekim. Ako iskomentarišeš da je neko lep, dobar, zašto? Što to mora da znači? To što sam ja ovim ženama ovde problem, veruj mi da jesam, jer ja samo se vidi, jer ja njima u pogledu vidim, mogu one meni da se smeškaju tu pojedinci do sutra, veruj mi Milane, ja jedino da ležem u krevetu i da se pokrijem preko glave i da ne prolazim kroz kuću i one da budu mirne. Jednostavno im smeta moja pojava, smetam im ja kao ja u realitiju, kraj svake priče. To što one gledaju iz svog aspekta, kada ne kažu sad konkretno samo za Jovanu, većina žena ovde, kako se ponašaju prema muškarcima? Nisam ja validna, ja sam pravila, kažem, tiše! U odnosima katastrofe, ali ne komentarišem se sad ja. Prvo imaju seks, pa se onda muvaju, pa očekuju vezu. O čemu mi pričamo ovde? I onda očekujete da vas neko smatra za nešto ozbiljno. Ja ne mogu da pređem. Ja jednostavno ne bih bila ni s jednim muškarcem koji je ovde imao sa bilo kojom ženom. Jer jednostavno smatram da ja to... Čuti, ja još kako da kažemo da ne uvredim. Razumeš? Ko je tebe zvao da ti vidiš kako pravo? Luka, ajde svoje veze. Razumeš? Ne želim bilo kakvu povezanost sa bilo kakvom devojkom ovde u kući. Kao trouglovi i to. Ne interesuje me. Naučila sam da poštujem sebe, smatram da vredi više i kraj svake priče. Je li on lud za tobom? Pa ne znam, to ne kažu ona ljaga gotiva. Ja ga stvarno gotivim. Ja sam im dala ovaj i njemu njoj mesec dana. Lepo kuk, istina, ali... Ja sam 40 dana. Mesec dana. Pre svega oga za to. Jovana je znala sve. Sveću iluminacija, boj, ti si znala pre svega. Kosta Anđela znala da je Bojana zaljubila u žaru. Da budem deo iz cirkusa. I da siđe Maja. Ne pada mi na pamet. Sve si znala, to je poenta. Bojana, u pravu. I onda prebacujete na Maju. Kurac na Maju. Ne može na Maju. Znala si, znala si da mu sviđa, znala si da... I on je kriv u tom odnosu što je bilo šta s tobom krenuo. Ti si kriva što je čekala mjesec dana, snagala si. Pogazila si svoju riječ da nećeš imati seksualni odnos. Imala seksualni odnos pre ulaska u vezu. Sama si kriva za to pričala. Ja kad sam bila s njim, već sam znala da ću ući u vezu. O čemu pričaš? Ne, nisi znala. Da, jesam. Ne, nisi znala. Da, jesam. Par dana nakon toga mi smo ušli u vezu. O čemu pričaš? Zato što je ona laže, pričala je da će da mjese... Evo ovako, evo ovako, laže, mjesec dana je pričala da će da bude s njim u vezi, pa te pođe u seksualni odnos. Ja ne lažem. Pa smo imali prvo večer. Ne laže Boki. Nije dobro. Da, znaš o čemu se radi, vidi. Znači, on je ako smatra... Samo za Žanu laže. Ja kažem, nikad neću, svako može meni da kaže, pa dobro, i ti si radila to i to u realitu, jesam. Ali, iskreno, meni, Milane, nekad kad čujem šta ovde ljudi rade, meni se povraća. Šta? Skupila. Pa jes, 8 meseci sam, kako se kaže to? Abstiniraš. Abstiniram, tako, 8 meseci, hvala Bogu, bit će tako... Abstiniram! Tako, ali znaš o čemu se radi? Da. Veruj mi, jednostavno, nije normalno da... Ne, ja znam šta meni... Zamisli sad kad bi se ja ponašala isto kao kad sam imala 22-23 godine i sad, neću sebi da dozvolim cirkus. Ili isto, na primjer, kao kad sam imala 26. A što ga onda zavodi? Koga zavodi? Njega. Pa zanimljiv nije. A, pa dobro. Da, ja sam rekao. Da, ja obožavam s tim da se meni to zanimljivo. Ti cijelo emisiju nešto ovako radiš. Gledam, gledam, istina. Kad sam ja sebi Božo pričao još ovoga da radim na deta. Ali neću ništa uraditi. Imam zdravo, što mi fali? A Napolju? Pa ne, Napolju, ja vodim svoj život. Ali, hoću da ti kažem da stvarno, to ako oni, ja razumem, kažem ti, veruj mi, pa vidim ja i na žurci, nemoj oni da mi se foliraju kao mnogo me vole, ne mogu očima da me gledaju. Tiše ljudi, munjec! Zato što dođu ovde, obrukaju se, ne zna se kojim postupak, od ko gori, jednostavno, ja sam to prerasla. I tu je za mene već sve viđeno, neću. Milane, kratko da se nadoveže, znači sa mnom tog fijaska nema, tih trougla kojima pričaju nemaju, negde je postojao taj trenutak gde se ja trebao napravim izbor, mislim da očigledno sam napravio taj izbor, makar ne bio nisakim ovde do kraja, totalno mi je... Sad si sam. Totalno mi je, da, ne bi... Kažnjen. Čekaš Maju. Kažnjen i... Ja nemam reona, dobro, on je vaša, vi imate svi pravo. Vi imate pravo na vaše mišljenje. Ja ne znam, Milane, da li si gledao kada smo sedeli Dario, Luka, Majčica, Uroš i ja u Vešeraju. Zgodan je. Jeste, u Vešeraju. Da. I ja mu kažem, zašto ne ideš da popričaš šta? Evo, ja ga baš navodim da vidim... I prevelika ti je brada. Šta ti, ne slušaš me. Ja ga navodim da ga pitam... Reši mi frizor. Samo sekund. Stani. Čekaj, Mićo, pita... Moram ovo da kažem.
Ja ga cijenim, gledam. Maja ko lampa. Ne mogu crne spod čarape, žute patke. Ne mogu. Ne mogu. Družen spod osviće, ne mogu. Ne mogu. Ne mogu. Učio sam družen iz kreveta s mojom. Ne mogu za to vas, ne mogu. To je tako. A majke mi tako. Samo da ne mogu. Inspiracija. Da ne stani. Da ne bude da sam ja nešto, ja ga navodim da vidim šta će da mi odgovori. Znači, evo Dario živ svedok i Luka. Ja kažem, Uroše, zašto ne ideš da popričaš sa Jovanom? Da, rešite to da se pomirimo. A on tek što ovako zapalio cigaru i kaže, evo, kaže, sve trči sa cigarom u sve. Neće čovek! Eventualno, ako ja ga nešto budem iznervirala, u smislu, ono kad ja krenem, ono moje... Neće mi se... Neće da mi se sa groba na Boga. Slušaj ovo, ja sam... Tiše! Ba dobro, ovi idioti ko mene interesuju. Piši kazno, piši. Ne, ne, aj samo te priče. Sa cara na slugu. Sa cara na gluvara. Ovo je dobro, ne interesuju me ovi idioti. Znači, vas dvoje ništa više. Ne interesuju me idioti komentari, vidi, reću ti jednu stvar. Ja sam suštinski pravi muštara, da mi kažete Maja. Karakterom. Karakterom, da. Ne, Milano, ne ubeđam da će biti s njom. Vidim da dobacuju odande, da se njoj ne sviđa moje ponašanje. Ona je sada ovde rekla, moje ponašanje je ovde besprekorno. Naročito prema njoj. Njoj se možda ne sviđa moj konflikt. I to je nešto sasvim drugo. Moje ponašanje, moj stav je nešto što njoj, ja mislim, ovde... Kaže da ti se sviđaju njegovo ponašanje, njegov stav. Znači, kaže da su, pošto dobacuju odande, konflikti ti se moj ne sviđaju. Samiru ćeš pre bubrek uzeti nego kumu. Ovdje u kući ne pričam ni sa kim. Tajo, ali ima pravo da se nada. Kao Samir što se nada za kumu. Idemo dalje. Pričat ćemo još na tu temu. Mićo!